više ovo da podnesemo? Će neko reći ovoj Maji da usugasi ovdje? Ili nek vam priđe ili tiše pričajte. Nije to poenta. Poenta je da priča da je Filipa neko nagovara iz produkcije da bude sa mnom u vezi. Svaki vlada rastavi zajetina. Svaki vlada rastavi zajetina. Rekla sam da je plaćena duša, nisam mislila da, na to. Da, da, jesu. To što ona kurva je ovo, to je nije problem. Svaki put si aludirala na to. Ne, ne. U 11. Filipu 8. Kad se izlečiš od herpesa, vaginalog, onda možeš da pričaš nešto. Da, da. Kad se izlečiš od herpesa, onda pričaš nešto. Da, da. Ne pričam sa tobom, jer možeš da mi pomogneš zajedno. Mani, mani, Big Boss, mani, mani, Bujanovac. Ovo žena nije dobra od nas. Djevojko, tebi s dečkom za ko kažeš, stani, tebi s dečkom za ko kažeš da ne voliš i da nisi s njim, pošalju uši, ti ih nabiješ u šupak i nosiš. Zašto da ne lepe su? To te boli što mala ima lovu, što ne živi pod istim krovom s mamom i tatom. Mala, šta je s lovom? To ti u 30 godina. Dobro, evo ja živim s mamom i tatom. A djevojka ti je podstanar. Dobro. A vidiš, greši, to nisam ni podstanar. Imaš kompleks na nas koji nemamo ništa. Ne, no, vi ste upali u moje izlaganje. Jer se mešala drolja u moju Janjušev odnos. Mešala se, što je to? Debra, koji ti pravo imaš s njom sad? Imam pravo da rezimiram utiske. Nemaš, ti hoćeš provocirati konstantno nas. Ja sam rekla, vi ću samo i komentarisat ću sve. Da će ovi ološi da se uvredi, leće, ali nije validno to što ti pričaš, vređaš. Nije validno, ti košar postavila si Dejana. Koja podrška im plaćala letovanja, zimovanja. Mau, mau, ljubav, ljubav, ne može posilina, Marko, puca. Baloni, ona vi nju ne poznajete, ja ju poznajem. Evo ti, puca po šavu. Filip Car. Maja Marinković, da vas ja vratim na fabričku. Puca po šavu. I tek ćete vidjeti koliko je puknuta i koliko ne može. Ne, ne, mogu sve. A mi, ja sam rekao Aleksandri, znači neću ulaziti, bježimo odavde. Znači, samo smo emisija, ovdje nema nas. Dolazimo kada Maja spava, dolazimo kada nema nikoga. Smeni se iza njenih leđa, zubre laže. Da, ja rekao da vidite, prošle godine kad sam bio s Danilom, prodana duša danas. Ne, Bona, to znam, prevario je tri puta glupača, vidjet ću narod pita. Ove godine kad sam s Aleksandrom prodana duša, ovo ono, znaš koji su to bilo? Tako je, sve zbog fanova, sve zbog fanova, da. Ja sam i s Danilom bio zbog fanova i sa svima sam bio radi fanova. Ovo je bolest. Ovo što ja i Aleksandra, njoj svaka čast, ja sam... Ja vidi, ja vidi žrtve, vidi žrtve, prevrće ženi ovdje krevet, vređa svaku ženu, a Maja Marinković kad izlaže i kad napravi rezime od zadruge 2 do zadruge 6, gde se ne mešam u odnos, a oni mene indirektno, ona ne, ali on komentariše, i onda kad ja kažu svoje mišljenje, da čovjek, Marko Lunin, Marko Lunin, smetaš čim te nema obukla biciklističko odjelje na tribinama si. Moj styling te boli. Razumiješ? Boli. Moraš da se naučiš da zviždiš sa tribina. Ne, neko ću ti izgledati ko ti, ko Vepar, pogledaj što ličiš. Evo ali, ima nogice. A što patiš za mnom? Ko sladolec Sneško, a gore kao prase. Pogledaj ti ovo. Evo što patiš za mnom.